Zovem se Aleksandar Jelenković. Si dobio nagradu sada? Da. Koliko ti znači? Mnogo, a i veliki sam srećnik. Niko iz moje porodice nije dobio takvu nagradu. A tu ima puno knjiga, je li tako? Da. Je li jedva čekaš da pročitaš te knjige? Jedva čekam i da ih vidim. Kako je bilo na sajmu knjiga? Pa lepo, išla sam sa drugarima. Ili si kupio neku knjigu? Nisam. Dobro, ali si sada dobio nagradu? Da. I pročitaćeš je pa? Da. Koji si razred? Četvrt.